Доприношение различних културах розвою Нового Саду, назва проєкту, у котрим школяри основної школи Петеф і Шандор у Новім Sadze predstavili da jedni narodi i narodnosti ktori žiju u Vojvodini. Prvi razred je dobio narodne običaje Rusina, narodnu nošnju Rusina i folklor Rusina. U tome nam je pomogla mama roditeljica Fejsa Slavica. Першокласники присутних упознали изуз нашима свадебнима обичајами за крачун и Велјку ноќ со зједлами ктори ше те дирихтају изуз народним облјечивом. Старши шкољаре го тому додали податки о походзењу, вири и јазику и ови значних руснацох и будинков у Новим Sadze. Та школа наистина отворена за такі проєкти. Нием же je позната по тим, že u njej vyučuje i uča veljo jaziki, a je direktor, pan Ardjelan, on šitsko toto potrimuje, dava tomu veljku vahu i naiste, zagledam, že zname, že nam Vojvodina jaka je multikulturalna i multinacionalna, to nam že dobra stvar. Попри руснацох представени и словаци, немци, јевреи, маđаре и серби, jak vekšinski narod.